Ćao svima, ja sam Aleksandar, vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Motiviše me moj posao, ljubav prema njemu, ljudi s kojima radim, naravno i novi tekstovi, novi likovi, sve ono što taj posao nosi sa sobom. Mislim da se to potpuno iskrivilo i mislim da se na taj način šalje pogrešna poruka mladima, mladim devojkama, devojčicama. Mislim da se cene neke vrednosti, da se juri neki ideal, to jest neki ideal koji je postao neka lutka ili kako god to nazivali. Mislim da se sve više mladih devojaka stidi svog izgleda, samim tim su i nesigurne i na taj način ulaze u sve te operacije, sređivanje, tetoviranje obrva, ne znam šta se sve već radi. I na taj način nisam siguran da će u budućnosti biti sigurne u sebe i da će moći da stanu iza svojih odluka, svojih reči i iza svojih izbora. Nemam tu aplikaciju, mislim, ispratio sam u smislu, znam da postoji, nije mi iskreno jasno konkretno šta se dešava na TikTok mreži, pa ne mogu sad ni da sudim, moram da razumem klince koji to vole i nije mi to čudno, samo ne mogu da kažem ništa ni pohvalno jer nisam vidio ništa interesantno do sada sa onom oznakom TikTok. Nezavisan sam od kontakta sa ljudima, mislim, ako je to porok, onda to. Prvenstveno, zašto to kažem? Zato što sad nekako se sve pomera polako online, uključujući TikTok, YouTube i tako dalje, Instagram, i nekako ne prijemi taj život, neki virtualni život na društvenim mrežama. Zavisan sam od svojih prijatelja, od svojih bližnjih, od nepoznatih ljudi koje srećem u gradu, od novih poznanstava, i mislim da socijalna distanca, nevezano sad za koronu i tako dalje, ne može ništa dobro da donese. Naravno, osim kada moramo da držimo stojanje zbog zdravlja. Ali mentalno zdravlje, mislim, za mentalno zdravlje da je jako bitno da budemo upućeni jedni na drugi. Pa, ne samo na javnoj sceni, za mene je blam ili ti cringe kada nisi svestan da nešto ne znaš, da prosto nemaš dovoljno informacija, o svemu imaš mišljenje i želiš javno da ga kažeš i želiš da podučiš ili usmeriš ljude ili da hejtuješ i tako dalje. Prosto mislim da je sve više ljudi koji nisu svesni koliko su neupućeni, koliko u stvari bi trebalo da se razumeju u neku temu da bi javno govorili o tome. Evo, ja kao javna ličnost zaista se trudim da, ukoliko nisam siguran u činjenice ili informacije koje imam, zaista ne želim da jer danas živimo u vremenu kada imamo milijardu nekih istina svaki dan kada uđemo na društvenu mrežu i svi znaju sve najbolje i svi vole da sole pamet drugima i na taj način mislim da i mladi ljudi ne mogu da, i klinci ne mogu da se odluče koga da slušaju i šta da slušaju, ne znaju ni šta je tačno, šta nije tačno, ne postoji neko telo koje određuje, ti možeš da pričaš jer se razumeš i tako dalje. Mislim da je blam svud oko nas, a na javnoj sceni pogotovo. Pa znaš šta, sad ovih godinu dana sa celom ovom situacijom sam prestao da pravim planove za budućnost i nekako svi samo gledamo da ovo prođe i nemamo pojma šta ćemo posle toga jer više ne znam ni kad će ovo da prođe, ali zaista ne znam šta da ti kažem, nisam ni ovo planirao za ovu godinu pa se eto tako desilo. Planiram da budem zdrav i želim da i svi moji bližnji, naravno svi, da ostanemo zdravi, ali to je za početak, a posle ćemo da pravimo planove. Hot ID. Ja sam Aleksandar. Molim vas, lajkujte ovaj video i molim vas, subscribeujte se na iDJ TV kanal.